Hi guys, ja sam TheMKnez i danas ćemo raditi baš nemam ime za ovo. Nazvat ćemo ga Facebook Cringe Action. Prvo ćemo da počnemo sa Street Ocean. Evo mene! Evo me! Nisam li predivan? Ne, nisam. Evo sam ja, sad ću ja se ne znam. Nisam se nazvao bukvalno. Idemo, čekaj, stani. Ja, to sam ja. Sada imamo lepšu sliku kada piše da sam ovo ja. Kako najlakše pomešati kockicu? Ajde da gledamo slike prvo. Dakle, šta je ovo? Da vidimo šta je ovo. Izgleda da Pečurka mrzi Marija. Ovo izgleda kao srednji prst. Hajde vidimo ovaj divan snimak. Dobar dan svima ili zdravo. Danas ću vam pokazati kako lakše pomešati kockicu sa poklon. Ja, traje 1 minut. Traje 1 minut. Znači, za početak stavimo kocku. Sad, uzmemo ovo. Uzmemo tako. Izvadimo. Stavimo kocku. Onda zatvori. Sad sam dole. I? A traje Da vidimo šta smo 1 minut. Dobili smo 5. Zapamtimo 5. Idemo. Dobili smo 5. Ponovno. Valjda sam ja to radio 3 puta onako. Dobro. 5 i 6. 6. Znao sam da 6. Kako sam vidio. I Magician. još jednom. 5. I šta smo sad dobili? 2. Dva. Smo 2. Hvala vam što ste gledali ovaj klip. Vidimo se skoro. Ćao. I ono kao gangsta. Ćao. Na kraju. Dakle, idemo sada na sljedeći sajt. Ok, pizza na početku, naravno. Nacrtite slovo, ne pravo slovo. Onaj koji pa najljum. Napišite rečenicu isto, ali samo umjesto crtice stavite tačno slovo. Za 2 dana ću da vam napišem čiji je tačno. Oni koji tačno odgovore dobit će nagradu koju on poželi. Šta ovo? The Pro se jedini sećam. Zdravo, ja sam mali pas pod imenom Leonardo. Bolje mojim glasom. Zdravo, ja sam mali pas pod imenom Leonardo Picture Pro. Magična evolucija predstavljena. What the heck? Umri. Leonardo ima super moći. Čekaj, šta? Leon šampion ima super moći. Ne. Čekaj, šta? Ne. Da, Picture Pro ima super moći i ja sam tako srećan. Čekaj, umukni, Leon šampion ima super moći. Leonardo je tako, Leonardo nisam. Ima super moći i ja sam pas, umukni, Edi i
smiley. The magic evolution of introduction. The magic evolution of introduction, naravno. The magic evolution of introduction, the magic evolution of games, the magic evolution of movies. To sam ja kao mislila da kada pišem, da to znači the magic evolution of introduction, kad snimam kao the magic evolution of games, i kad pravim neku animaciju, a ja ne znam da animiram, the magic evolution of movies. Gađa, nje, jaja, na farmi, uskoro na kanalu Facebook. What the heck? Point show, evo ga, evo stiga. Za vreme point showa sam imao približno dugu kosu i za vreme point showa sam imao najoriginalne ideje. Znači, nisam baš bila originalna, ali su bile baš dobre. Ovo je neki brak kao što je. Pa može ako se. Ovo je noge. Usta, ovo je noge. Znaš što mogu da radim, ovo se kao više na isti stola. I to je bilo to što se tiče epizode. Nadam se da se svidjela. Ako jeste, obavezno like. Ako nemate account. I to je bilo to. Bye girls!